Nažalost, pod Aleksandrom Vučićem gubimo Kosovo, jer posle svih njegovih pobeda od 5-0, mi svaki put bivamo sve poraženiji i poraženiji. Problem je što vlast obmanjuje javnost. Vučić je u potpunosti servilan prema interesima Brisela, što se tiče svakog zahteva za Kosovo popušta. Jedino što mu Zapad dopušta jeste da marketinški nešto zveckca oružijem, tenkovima, da tamo pravi nekakve šetnje, smotre, koje u praksi nemaju nikakve značaje, jer neće Vučić upasti na Kosovo, tamo je NATO, niti on može da upadne, niti je to, nažalost, trenutno unutar naših mogućnosti, nego to je šou za javno. Zašto? Da posle, kad bi se jednog dana nešto potpisalo, ili kad nešto prođe, ili kad damo energetiku, kad damo ono malo što nam je ostalo, pošto većinu stvari smo već i dali, da javnost to ne prokomentariše nešto negativno, nego da kaže, eto, Vučić se borio, čak je vojsku hteo da poteže, sve je bio spreman, nego eto, moramo, pritisli su nas. Sad, šta je meni tu glavni problem? Ja sam naravno protiv bilo kakvog povlačenja što se tiče Kosova. I bilo, smatram da je i što je vlast Demokratske stranke radila pogrešno sa sporazumima Edita Tahiri i Borko Stefanović i što je Vučić radio je pogrešno. Međutim, najkriminalnija stvar u vezi toga je što on to nije radio radi interesa srpskog naroda, da mi sad recimo dobijemo nešto sa Zapada. Ja sam naravno protiv toga, apsolutno. Ali, recimo, ne znam, da je bio na vlasti neko ko bi, recimo, bio ideološki bliži tebi i da je načinio takav potez. Recimo, ali da je rekao, evo, ja sam to izdvojio, ali zato Zapad je dao, ne znam, toliko milijardi investicija, toliko, ovo su stvari koje smo dobili. To, ja bih bio protiv toga, ali bi makar ta osoba imala da pokaže... Olakšavajuća okolnost dok ga streljaš. Pa dobro, da, ali imala bi konkretno da kaže šta smo time postigli. A moram da se kaže javnosti, Vučić je trgovao sa srpskim suverenitetom na Kosovu i Metohiji da bi od Zapada za uzvrat dobio da oni njega podržavaju da bude na vlasti. Nije izvojevo ništa za nas. Ništa za srpski narod. On je izvojevo stvari koje su tu da bi se njegova ta oligarhija nastavila da vlada i to je najveća tragedija. Naravno, ne bi bio protiv bilo kakvog kompromisa, bilo čega, ali ovo je kriminalno, jer vi radi vaše lične sujete, radi vaše te neke mašinerije koja pljačka novac, ste spremni da izrtvujete srpske nacionalne interese.